Nacionalna nedelja promocije dojenja u Srbiji se obeležava 40. nedelje u godini koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće, a ove godine obeležava se od 2. do 9. oktobra pod sloganom Omogućimo dojenje na radnom mestu. Služba polivalentne patronaže u Pirotu tim povodom organizovala je druženje i radionicu namenjenu trudnicama i porodiljama. Cilj nam je da ove godine povećamo svest kod mama da što više doje i da jednostavno vraćanjem na posao ne prave prekid u dojenju, već da nastave sa dojenjem, a samim tim da utičemo na svest poslodavaca, celokupne zajednice i samih mama da početak dojenja ne znači i prestanak dojenja, već da im omogućimo da vraćanjem na posao nastave sa dojenjem. Služba polivalentne patronaže u kojoj radi 10 patronažnih sestara u ovom trenutku brine o 300 beba u Pirotu. Učesnice skupa kažu da im je saradnja sa patronažom značajna posebno u prvim danima života bebe. Puno mi znači jer dojim ona i moje drugo dete i dojim je već 8 meseci, tako da to je sve zahvaljujući patronažu. Svaki savjet niko bio dobrodošao? Tako je, jeste. Je li bilo probleme sa prvim detetom oko dojenja? Sa prvim da, jer ništa nisam znala. Sa drugim je malo lakše, ali opet patronaža je tu. 38. nedelja sam pred porođajem i sve ono što dobijem od patronaže stvarno puno znači, pogotovo u ovim trenucima i meni kad mi je prvo dete i kada ne znam šta je ono što me očekuje, pogotovo informacije u vezi dojenja. Što se mene tiče, u principu to je meni onaj negde i najveći strah, da li ću biti dovoljno uporna da istrajem u tome, ali već sam im najavila da ću biti poprilično dosadna da mi pruže pomoć, što one znam da sigurno hoće u tome. Organizaciju ovog skupa podržao je Dom zdravlja pod čijim okriljem radi služba patronaže i uz podršku lokalne zajednice i farmaceutskih kuća. Posebnu notu druženju dali su đaci osnovne škole Dušan Radović i Horić Doma kulture.